Samo govorite. Aman dokle ćeš više? Živeo major! Jebote major! Braćo! Silna je vojska na Kosovu. Svi mi da se u sok pretvorimo. Ne bi Turkom ručak osolili. Braćo, Pazar da se gruda ne brani. Samo zato što je zlotvora mnogo. Boj ne bije svijetlo oružje. Već boj bije srce junaka. Ne dajmo da našom zemljom gazi tuđinska noga. Rođeni moji, nema među nama onoga ko ne bi radije oro i kopo. Ko pastirsku frulicu ne bi radije slušao. Jeo svadbanski kupus ili o pasivu svoju. Nema! Ali kad se oblak tuđinski nadvije na srpski krov, svi se mi opašemo i namažemo opanke. Svi! Poljubi mladu, blagoslovi decu, prekrsti čedu u kolevci, pa u boj! Silna je kletva našega čestitoga kneza. Ko ne došao u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rćom kapo, dok mu je koljena. Teško ono, na čiju se glavu sruči prezi roda rođenoga. Preda ga i potomstva. Od toga gore kazne nema. Rođeni moji, braćo moja, vojnici, junaci, vaši životi više ne postoje. Vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Niko se od nas više neće vratiti. Mnoga će majka obući crninu. Mnogo će udovica rasplesti kosu. Mnogo se stara izrecti lica. Ali pobjeda će biti naša. Zato što je pravda na našoj strani. Bog je na našoj strani. Naš narod je uz nas. Nepobjediva je ona vojska koja u sebi ima svoj narod. Iznikla iz naroda. Sinovi moji, sokolovi moji, ne budite srca udovička, no budite srca junačkoga. Nema toga što se ne može priložiti na oltar otadžbine. Nema cene kad je obraz i čast otadžbine u pitanju. Rođeni moji, ako neko hoće da nam odžake pogasi, otme grobove i prevrne kolevke, za njega nema milosti. Jel tako? Tako je! Ne čujem, jel tako? Tako je! Jel tako? Tako je! Prema neprijatelju budite nemilosrdni, prema zarobljeniku milostivi. Važnije je čojstvo od junaštva. Hoće našu zemlju. Dobit će kurac! Tvornovati zabreko! Kurac će da dobiju! Svakome kome do srpske zemlje dobit će je puna usta! Rođeni moji, pred nama je neizvesnost, neprijatelj, glad, smrt, ali čas konačne pobjede je blizu. Mi svoje ne damo, tuđe nam ne treba. Ništa nije draže od Srbije. Jel tako, braćo moja? Tako je! Jel tako, rođeni moji? Tako je! Jel tako, sokolovi moji? Tako je! Jel tako, Srbi? Tako je! Govori, kida leči. Gosin majore, ruku ti celivam. Zato napred, u slavu, za kralja, za otadžbinu, za pravoslavlje, za slatko pravoslavlje, za krst časni i slobodu zlatnu, u boj, u slobodu, u smrt!